Dame i gospodo, braći i sestre, Bugari i Srbi, ja ne govorim bugarski, izvinjavam se, ali sve razbiram. I mnogo se radovam što vas vidim. Hoću nekoliko rečenica da vam kažem. Mi smo danas ovde da bismo pokazali kakvi odnosi Srbije i Bugarske treba da budu u budućnosti. I kakvi odnosi iskreni između Srba i Bugara treba da budu. I ja sad ovde vama pred kamerama, pošto vi koji živite ovde u Srbiji, vi kojima je Srbija domovina, vi dobro znate da uvek govorim ono što mislim i da se nikome ne dodvoravam. Ja vam sada kažem, naš je posao da gradimo najbolje odnose sa Bugarskom. Bugari su naša braća i ne treba da pravimo nikakvu razliku, treba da radimo i sarađujemo na najbolji način i da sve što možemo da radimo zajedno. U interesu naših naroda. Ono što je rekao predsednik Radev, ljudi bi obično bi se neko naljutio pa bi tražio neko nešto protiv da uradi. Ne, ja ću da ponovim to što je rekao predsednik Radev. Vi, Bugari koji živite u Srbiji, čuvajte bugarski jezik, čuvajte bugarsku kulturu, čuvajte bugarsko ime i prezime, borite se za svoj narod i volite svoj bugarski narod i volite bugarsku državu. Ne samo da nemamo ništa protiv, pozivam vas da to tako činite. Ja vas samo molim da volite i poštujete i državu Srbiju. To je sve što vas molim i mislim da nije mnogo. Pošto sam ja čovjek koji voli da rešava konkretne stvari i konkretne probleme. Što se tiče medija na bugarskom jeziku, imaće tri puta veću podršku nego do sad. Od sad ćete moći, onaj ko se prezivao Georgijev, a žena je, dama je, prezivaće se Georgijeva ako tako želi. Bravo! Onaj ko je bio Todorov, prezivaće se Todorov. Neće biti više takvih problema i to ćemo završiti u narednih nekoliko dana. Takođe, pored autoputa koji završavamo, kao što znate, i pored ovog pristupnog dela autoputa koji smo platili 1.200.000 evra, pored škole, staračkog doma i doma zdravlja u koji ulažemo i vrtića, ulagaćemo i u nove objekte ovde u Dimitrovgradu, moramo da uradimo još mnogo više za Bosilegrad i da ga spojimo i sa graničnim prelazima sa Bugarskom. Još mnogo takvih stvari moramo da napravimo, još investitora da dovedemo, iako mi Vladica rekao da stiže još jedan investitor, pored ovog prvog koji je već došao, dakle, ovde u Beleš, ako se ne varam, u zonu koju smo zajednički investirali. Mi moramo da napravimo uslove za bolji život, da nam i Bugari i Srbi ne bi napuštali svoju zemlju. I jedni i drugi imamo isti problem, da bismo sačuvali Bugarsku i Srbiju, da bi nam opstali i Bugarska i Srbija, moramo da radimo zajedno, moramo da napravimo najbolje uslove, moramo da živimo u najboljim i najbližim mogućim odnosima i tek tada kada kreiramo viši životni standard, moći ću sa sigurnošću da kažem da imamo bolju budućnost. Ja vas molim još jedan put da velikim aplauzom pozdravite bugarskog predsednika Radeva koji je ovdje.